Salam alejkum. Evo, po prvi put u Goraždu nakon 17 godina, bio sam davno ovdje, 2000-te, evo sad sa ovom ekipom, ja u onim starijim opcijama, oni u srednjim i mlađim, pa smo jedan miks fin i volio sam da nas imamo više, ali dovoljno i ovo što je jedan rekao kad je pitao jedan generala Titinog uvakat davno, generale, znaš li ti koliko ima u Jugoslaviji kriminala? Kaže, znam. Koliko? Kaže, ima dovoljno. Ima i nas dovoljno, čeras. Kaže, bolje jedan orač čitav nego vreća šupi. Važan je kvalitet. Možemo mi, ja sam navikao i sam malo i sa više. U nas je jedan bio koji je uvakat Titinu vaktu volio popit, pa kad se napije, kolo zasvira, on kaže, mogu ja i sam igrat, ne mora niko igrat. Ovo je malo emotivno. Ja sam već u poziciji da imam i unučad i djecu, tri čerke i sina, ali smo svi u poziciji da i, kako da živi, da bude, da imaju roditelje, da bude roditelj. Kratko ću kazati, pa da ne bi duljio, ono, ko želi džennet, neka poštuje majku, jer džennet je tahta ak dami ummehatikum, ispod nogu, ne pored nogu, nego pod nogama, zato što te majka nogama nosila. I kad prema materi griješiš, i otac, ali mati je posebno, čitavo ti tijelo griješi. Možeš rukom griješiti, očima, rukama, nogama, ali kad mater ne slušaš, onda ti cijelo tijelo griješi jer te mati čitavog nosila. Pa ko želi džennet, nek kod materi traži džennet. Jednom kad je mati umrla, rasplakao se, pa kaže, što toliko plačeš? Kaže, zatvorila mi se jedna dženneska vrata. Ne mogu više zarađivati džennet. Jedan u bolnici, jedan obični radnik, biznismen, ne znam, sa srednjom školom, može meni lekciju da daje, kad ga je neko nazvao, kaže, di si tu? Kaže, evo me u džennetu. Kaže, kojem džennetu? Kaže, pored materini nogu, pored krebata njezinog u bolnici. Kako on na mene utiče, kad on može tako da shvati, došao majku obić u bolnici, kaže, evo me u džennetu. Jednog su pitali, di je džennet, kaže, pod materinim nogama. Ali, da povežem, i majke su i žene i majke. Ko hoće, znači, da zaradi džennet, ima mater. Ko hoće da bude dobar čovjek, nek poštuje ženu. Ali kod žene treba 40 godina da se pati da zaradi džennet. Jedan je se tako hudnjak mučio ko žene, izbilja je steku, ali je mnogo propatio. Toliko je patio da više nije mogao kad mu je rekla, de nagmi se da ti stavim nešto na leđe, neko tekne, da haljine na njemu lupa. Da Bog, sad ću kaže, znaš šta je ženo, sve sam duro do sad, ali ovo ne mere više. Ja, kaže, ode glavom priko svita. I krenu i tako u putu, najde neke derviše, zikiri, ma idem kare s njima se pridružiti. Kad vrijeme ručku, oni dovo s nebesa rana salazi. Jedan, dva, tri dana, rane se, oni ništa ne radi, s nebesa spušta. I kad je se obredalo, kare, Jarane, ti si novi, da i ti dovo sad prouči, da nam Allah spusti ranu. Šta će on sad učit, kaže, ovako je rekao, Jarabi, ja ne znam šta su ovi učili, ja te molim, onako koji oni što ste molili, nemoj me osramotiti, spusti nam hranu. I spusti se hrana. Sad ono čudu pita, konta on nije ništa učio. Kaže, der da čujem vašu dovu, šta vi učite, ja sam učio što sam učio. Kad oni počeše nabrajat kako se Allah zahvaljuju, i tako ti ovoga, onoga i onoga i nabrajaš, i kaže, i tako ti Ali Zimbli efendije koji trpi zbog žene, spusti na hranu. Kad je on čuo da njega u dobi spominju da hranu dobivaju zbog njegovog debera sa ženom, kaže, ljudi, hvala vam, ja vas napuštam. Dođe kući ženi, kaže, ženo, mećino na leđa lupa, i kaže, ovo, ženi, kod žene treba mnogo. Ali žena može kod čovjeka za 40 dana zaraditi džennet. Ili da ređu, da postane evlija. Čak u jednoj predaji stoji, ako žena čovjeka sluša samo jedan sat, kad je vrijedio kao 60 godina i badeta. Pa ja imam običaj reći, rekao, izdrži sat i crkni. Ali sat izdrži, ono, pravo se predaj. Ono, kad je, pa valja izdržati, pa i sahat, evo je rečeno sahat. I evo ako ovo sad u ramazanskim danima, i ovo posljedno ova je strada, mi nemamo kad kući ženama. Ni doći ono da i badetiš, nego ovako u vožni se mora nešto i baditi. Ali ovo hošta kare, ima predaja zabilježeni, ovo što, zbog sevapa, rekli smo za mater, smo razumjeli. Ali kod žene, kare, kad ženu gledaš, ja to često sebe testiram, rekao, vidi, evo prilike, samo kad je gledaš 10 sevapa. I onda onako nešto gledam ženu, rekao, jel ja i badetim, gledaš svoj halal. Kare, kad je poljubiš 20, sad recimo,
Ramazan je tako dalje. Čak stoji da nije problem da ti ženi dodirneš uz Ramazan i tako poljubiš. Ako je zagrliš, kaže 30, pa evo sad ovako da se ura, ako nemaš kad dalje, zagrli 30, dosta. I ovi koji su malo stariji, ako nemara dalje, dosta i 30. A kaže, oni koji urade intimni odnos sa ženom, ima 300 sevapa. I ako se okupa posle toga, sad, kaže, da ne vode, Allah stvara meleke i oni Allah za oprost traži. I kaže mi jedan sarajlija, ovako kontrol matematički te sevape, valjda tek se oženio, kaže ja sam sinoć zaradio 1200 sevapa. Ovo, da samo i obratno, da ne vidi sad ima čovjek sevap, nema žena. Kaže žena kad čovjeka gleda, ovo govorim zbog braka, što bi se trebali ženiti, ovi što nisu oženjeni, i lovi koji su oženjeni da gledaju žena, ne na televizor, oni što se šminkaju radi drugih. Trebali bi se žena neka svom čovjeku našminkati, čovjek malo da se sredi, da žena u kući izgleda ono privlačno, da se zadiše kad je ugledaš, ne da te huja fata. Ono trener ko nas je vuče, ko na ofingeru na njoj stoji, pa malo da ljepše izgleda, da mirši, pa da čovjek ima šta gleda, tu se ne pali televizor. Kaže, to da završim pa da ne bi on durio, mi ćemo nastaviti dalje. Kad žena čovjeka gleda, kaže kuk jabu da gleda, tolke se vape ima. Pa rekao, de malo ta vape oko njega i gleda, da ljepota. Vidi, šou, da napraviš halal šou u kući. Pa eto, da mi idemo sad na našim šou dalje ako Bog da.